Ajde. Sad da vidim šta ima u ruci. Ja ću da se oduševiti. Oduševit ćeš se, bebe. Opet posteli. Opet posteli za kuću. To je neki novi. Oho. Wow. Ajmo dalje. Jel nisi imala taj? Ne, nisam nikad. Evo kompjuter. Nije sreće. Čekaj da vidim šta je. Ajde. Kompjuter i neka igračka. Ajde, neka igračka. Samo da vidim šta je. Tepec ovaj. Pa mama, Molim. šta je ovo? Ovo opet je. Pa pogledaj. Mama, Je to staza? mama, Molim. ovo je opet za trku. Za trku neka staza, Lego. Možda imaš i neki Lego, ne znam. Mama, Ajde Molim. dalje. Fenomenalno.